Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Marka Žvaka predstavlja gastronomsku ponudu Niša. Obići ćemo par mesta, nemoguće obići sva mesta, inače je Niš jedno od mesta u Srbiji u kojima se bolje jede. Svakako možemo kažemo da je roštilj ovde bolje nego u Beogradu, dok je vjerojatno u Pirotu sve još luđe i bolje. Prvo mesto koje ćemo obići je poznata nišlijska mehana. Belmuž. To je Belmuž. Imamo Belmuž, imamo urnebes koji je juče bio beli urnebes, sad je crveni i paprika je isto izražena ovde, što juče nije bila. I ovo je moravska salata. Moravska salata, ljuta paprika. A Belmuž je zapravo, ja ne znam da u Beogradu ima Belmuža da se nabavi. Nema nigde da se jede po kafanu. A sad ćemo da možda da pitamo recept konobara. Ajde. Ima 3 Šta ima 3? sastojka. Dobro. Šta su sastojci? Sastojci možda bude kravlji ili ovčji sir. Puno masni. Mladi. Puno masni. Ali možda bude ili kraljevo, možda bude i mešavina. Koliko ko voli. Tu ide još brašno. Brojeno brašno, da I so. I 4. sastojak je mnogo ljubavi. I mora jak muž to da uzme varjaču i da meša jedno pola sata, 45 minuta dok napravi tu smesu i komponentu. To je Čekaj, Siki, jel bi ti mogo to da napraviš? Za neku lepu ženu, ako bi ona pružila malo ljubavi ovo, ja bi to sa zadovoljstvom mogo da umesim. Da. Možete nam kažete nešto? Prvo sir greje, pa se kako... Sprema se u kazanu ili u nekoj velikoj šerpi. Samo se vrti u jednoj strani. U jednu stranu? Samo u jednoj strani se vrti. Sir. Znači, kontra kad okreneš sve za gore. 100%. A ko je to? U smeru kazaljke ili kontra? Čudno je to mesto Svrljig. Svrljig je mnogo lepo mesto. U Niškoj banji kako vi vrtite? U smeru kazaljke na satu ili u suprotno? U smeru. On je iz Bosne, on zna šta je cicvara. Pitajte njega šta je cicvara. Švajsovani ćevapi, šta još imate? Valjkani ih mi zovemo. Valjkani. Sa praznim lukom, ručno pravljeni. Ne na levak, nego ručno. Kako beše? Po čemu još nišlijska mehana poznaje kao kafana? Možeš svuda da ideš i sve da vidiš, ali je danje miris od stari Niš. Više neće da bušiš rupe na kaiš, kad osetiš miris od starih Niš. Na svi znana nišlijska mehana, a kod gazda Zorislava. Jer bilo je boljih i lošijih dana, sve nam ih je ulepšala nišlijska mehana. Bravo, Siniša, žive! Poznata je i autentična po mnogo toga, po mnogim stvarima. Od konobara, usluge, ovih tamo kuvara naših koji sve to s ljubavlju naprave, pripreme, ogroman je to posao. Koji god naš specijalitet da odaberete, svaki je poseban i svaki će vam se dopasti. Grešku ne možete da napravite. Meni ovaj Belmuž kidanje. Ludilo, potpuno. Urnebes i Belmuž. Odličan je ukus. Žvačka stoje onako ko žvaka. Ali super odmer. Nije prejako, makar mi se sad čini da nije prejako. Inače, čuli smo danas, ključna stvar je s Belmužom da ga jedeš dok je topao. Evo, jedemo ga dok je topao. Znači, odličan u tebi. Ali, kako se kaže, ne topao, nego žiže. Žeški. Ovako urnebesa nema kod nas. On ga prvo sa pečenom paprikom meša. I uopšte nije muljan ono sremski sir sa nekim sirom, sa ljutom paprikom, nego je ne znam šta su mu uradili, sa slatkom, sa tucanom su ga mešali, šta su mu uradili, su ga izmešali za medalje. To je to. I moravska salatica, svež paradajz, pečena paprika. Ovo treba do prestanice da stigne. Ja bi mogo samo Belmuž da jedem i moravsku i to je to. Valjkani, odnosno švajsovani ćevapi. To oni zovu dedino meso. Nije ovo švajsovani ćevapi. A dobro, oni kažu valjkani. Znači ručno mešani s prazilukom i svinjsko meso. I luk koji je tek onako nagrižen, ja mislim. Nije ono udinstan, nego je živkast. To je što se tiče ćevapa, ovamo je levo prasence sa dosta luka. Čekaj da vidimo luka. Da, živkast.
Rskav. Što je vruće ovo? A šta ćemo s glavom u škembetu? A glava u škembetu teleća, znači to nije čitava glava, da se Gdje su joj razumemo. oči? To uvek uzmite kad dođete u kafanu, to je obrazina uglavnom, teleća, znači to bude manje više, znači to vam je meso. Trebalo je ponovno. Evo vidite kako izgleda, Pa ja nisam tako. Vidi kako je izgleda ko ajkula. Znači on je ručno je oblikovan. Da. I mi sumnjamo da u Pazaru isto Evo stavljaju ga, praziluk unutra. Oni neće da kažu, ali mi sumnjamo da i oni rokaju. To je to. A možeš luk, Meso se topi. ali možeš luk da probaš. To ne bi mogao. Možeš komad mesa. To se kaže dosta luka. Stigla dostava, ha? Fenomenalna kombinacija. A čekaj, dedino Amo. meze. Ja sam na glavi još uvek. I? I zuva. I Marka Žvaka kod Brke u Jelašnici. I šta može se imamo? cepa? Može se brate, cepa, iako ovo je Ali ima sukana neka pita. tehnika za cepanje. Cepa rukama. To već podatak, da. Znači, Jelašnica je blizu Niša. Ako idete ka Pirotu, pre ulaska u Sićevačku klisuru, i kažu kod Brke mora da se proba prvo ova sukana pita. I onda smo uzeli... To je moravska salata, to je pečena paprika i svež paradajz. A ovo je ovči sir, Brka isto preporučuju. Odnosno Brkin čorok. Grumen ovčijeg sira. Čujem komentare. Čekaj, vruće testo. Vruće, a? Šapanja? Fenomenalno. Nije masno mnogo. A drugačiji od bureka i ovih. Da, ovo definitivno nije burek. Hrskava je korica. Bravo, Brko. Butkica kod Brke. Dimljena, svinjska. Samo da se proba, ne možemo, već smo i od ove pite polu siti, tako da... Si se usukao. Da. Butkica na plus 33, to je to. Kakva je budka? Klin se klinom izbija, odlično. Evo vidite, znači ovako s ovim seciranjem dolazimo do informacije da je sočna, da nije presuva i da vidimo kako će reaguje u ustima. Evo ovde. Imamo iskusnu personu koja zna gde da je. To je ta boja. To je to, a? To je ta boja, ja mislim. Blago rozlo. I? Puter. Puter, a? Cijele godine. Prvo skrećemo pažnju kako je u Niš što se tiče ovoga. Znači nema biber Bravo. nigde, nego ima tuca naleva, ljuta i ovo su ovčiji u štipci. Ovo me zanima, jako me zanima i znači stavimo malo rke koke i ovo je nažalost kod nas u Beogradu se ne troši toliko očiju štipak. Struktura je zadovoljavajuća. Šta kažeš? Serenada. Šta vi jedete? Evo, doduše sad postim, pošto je počeo post petrovdanski, ali u principu to što spremamo ovde, to mi jedemo. I zašto mi u Beogradu ne možemo da jedemo ovako roštilj i ovakvu hranu? Pa da vam kažem, ljudi beže sad od posla nekog. Ja recimo, evo sad sam došao iz proizvodnje gde proizvodim svoje meso, svoju kobasicu, svoje dimljeno meso. To je od jutros, znači bio sam u trgu, posle trge proizvodnja i sad ovde u restorani počet će, vidjet ćete ako budete još malo, ovo bude puno. Znači, lakše je kupiti napravljen roštilj meso od soje i to prodati, ali ovo moje meso i to ne može da se upotrebi. A ovo šta je? Neki omlet? To je omlet sa mojom domaćom kobasicom, to probajte ako niste, uzmite jedno parče.
Pire krompir. Pire krompir i salata paradajz, mislim, eto tako to. A da nam Prilike za mene, moje osobni, tako to jedem. znaju vas po sukanoj piti. Pa vidite kako, mi smo teste, to je moja supruga. Moja supruga smislila, tako da, eto, to je njen izum. Nikakva tajna, to je testo koje se pripremi, znači mi imamo pripremljeno testo za pogače i za pit. Kad to završimo, pa ja nek dođu šta? I onda šta ćemo? Znači kad se naruči pita, uzme se testo, zamesi, osuče se do duše i već je zamešano. Ispeče se i eto, to je tajna. I od kad niste obrijali brkove? Od 78. 9. godine do danas. Tad sam, nosio sam ih jedno vreme u vojsi, pa kad sam došao ovde dobio ćerku, ja sam tad nešto, ne znam, bez veze ušao u kupatilo, brojao brkove, izašao, ćerka me nije prepoznala. I posle toga više nisam nikada brio. Dakle da se krene uopšte, možda ovo s jajetom izgleda najatraktivnije vizualno, to je biftek na koga ide jaje. I tražili smo srednje pečenje, jel? Onda je ovo... Ko će da pojede jaje? Svinjski vrat. I ovo su kiflice. Kiflice se zovu zato što se tope u ustima, ko prave kiflice, one tople. Ali samo što su kiflice punjene kačkavaljem i mislim s ovim mesom, tako nešto. Ništa, matori, onda ti uzmi jaje, a mi ćemo ovo ostalo. Kiflice moraju... Kiflice bez hleba idu. Izuva. Izuva, kiflice, ima nešto krskalo unutra. Tako je tanko ovo meso. Kako li su ga uvili, kao kore ga razvijaju za burek. Ajde, Čaviću. Evo, ja ću jednu kiflicu. Možda ga mariniraju u nečem, možda ga drže. Mi generalno u Beogradu teško možda nađeš ovoliko parče svinjskog vrata. Da, ali toliko je meka. Mnogo je meka, vidi kako se seče. Žar još dimi, da. Sad ćemo žar ovde. Ćumor, a? Da cvrči. Cvrči? Kako je mekan vrat? A nije tanak. Je tanak, se vudi. Ima pola kile u njemu. Brate, nije li ovo najbolji roštilj koji sam probao ovdje? Da čumam. Najbolji roštilj koji sam. Tamo piše, vatra je pronađena pre 1.000.000 godina, a 1991. godine roštilj je pronađen u kafani Mrak. Da uzmem parče bifteka. Znači, tražili smo srednje peče, to smo tražili. Znači, nemojte se zavitlavati s biftekom, da se to peče, prepeče, on mora da bude malo da radi, da bude živ. Vidi kako curica jajeta, žumanta. Evo ja ću da ga stignem. Samo da kažemo da smo ovom prilikom nepravedno postavili objekat Dagi Plus. A on će da dobije onda poseban video. Izgleda će Dagi Plus morati da dobije poseban video. Ako odete u Dagi Plus, obavezno jedite ovčetinu ispod sača. To nije baš kao pečenje, to on dođe ko lešov, oni stavljaju neku nanu, neko ludilo i to je super. Ići ćemo kod Neše Travke, a to sve u septembru. Do tada, adio Vanka. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.